se kući živ, a najboljih nema, odneo ih boj. Čuvala me slika tvoja, vraćam se rode moj. Pukni zoro, staru majku probudi, pa da vidi ko joj dolazi. Paj, pukni zoro, moju dragu probudi. Bele grudi da joj zagrli, bele grudi da joj zagrli. Pesma nas je održala, milih glava, jel tako? Peđa ne zna samo lepo da čita, nego i peva, nego je često tu se napad. Ti ne znaš više se vraćaš tamo, jel tako? Nećemo da ga pustimo, jel? Inače imamo tu praksu, ko dođe prvi put, nama se dopadne i nema odlazaka. Tu je Jelena, tu je Peđa, tu je Dejan, ti si sledeći, ništa ne brini. A kako vidim i gosti, devojka je prekrasno pevaš, kad vidimo ovu nošnju, ovo je sjajno. Ali da idemo dalje. Sledeća pesma je... Sledeća pesma je Put u nepoznato. Put u nepoznato je uvek nezgodan, pa i za one najhrabrije. Nego, pale su mi na pamet dve rečenice i moram da ih podelim sa vama. U jednom od zaveštanja Stefana Nemanje kaže: nije greh, čedo moje, znati i pevati tuđu pesmu. Greh je ne znati i zaboraviti svoju. I još jedna stvar. Naši dani. Zamislite se malo nad tim naslovom. Koliko nas danas govori uopšte to mi? Zar vam se ne čini da je ono ja progutalo sve što valja u ovom svetu? Ja, pa ja, pa ja, pa ja. A vidite, onaj najlepši deo od sebe, one najiskrenije emocije naslovila sa mi. Upravo je u tome i najveća vrednost gospođe koja sedi sa moje desne strane, naše Mire. A evo i kroz stihove dokaz za to. Put u nepoznato. Gledam kroz prozor dok voz prolazi predelima nepoznatim. Odlazim. Znam šta neću, a znam i šta hoću. Hoću da učim, da znanjem puteve svoje pozlatim. Sa mukom, ali polako, do cilja željenog dođoh, radeći posao koji volim, najlepšim stazama prođoh. I evo danas, dok voz juri, setih se svega kao da je juče bilo. Neka sećanje što duže živi. Bogu se molim zbog onih koje najviše volim. Generacijo moja, prođoše mnoge godine, godine mladosti i elana. Ni pomišljale nismo da ćemo se posle 50 godina sresti jednog dana. Danas je taj dan koji nas vrati u ranu mladost, kada smo veselo koračale u život i radost. Radovale smo se svakoj oceni, a najviše petici i razrednim starešinama, Radici i Živkici. Postale smo medicinske sestre i ostvarile svoje snove na usluzi bolesnicima da prebrode tuge, da uspehe sa nama broje. Neka nas Bog poživi dugo, da se još mnogo godina sastajemo i jedna drugoj radujemo.
gosti još pristižu, pa bilo nećemo imati stolice više. Puna sala. Imamo rezerve. Kao što je Peđa sada rekao, to mi. Postoji još jedna stvar. Kako može, brate, kroz pesmu da se opiše život? Ne postoji jedna stvar ovde koja nije iz njenog života biografski napisana kroz stih i kroz pesmu. Ne treba puno reči. Nekad sa jako malo reči može da se kaže život, ako se ume i kaže na vreme pravim ljudima. Tako je, Violeta. Nekad nešto dođe iz dubine, nešto što ne razmišljaš o tome, ali ti pogurate neka sila, nešto, stavljaš ga na papir, pa prošlo, ne prošlo, ide, ali ostane zabeleženo što vredi da se zabeleži ona osjećanja koja se nekad vrte, okreću, obrću, ali uglavnom treba da se zabeleže. Tako da sam se trudila maksimalno da neke momente stavim na papir da ostanu, eto, zabeleženi. Ti radiš još na jednoj knjizi, jel tako? Ali očekujemo i još neke promocije ove knjige i u Matici i u regionu, to sam načula. Ali se radi i nešto ozbiljno. U toj knjizi ćeš naravno reći mnogo više o svom životu. Međutim, kad se vratim na pesmu, da li se desilo da pre nego što si uopšte krenula na dalek put u svet, u mladim danima, da je neko bio uzor da napišeš neki stih? Je se pisalo onda u to vreme? U mladim danima nisam nikad ništa pisala, niti sam zapisala, ali sam kao mala i kao svako dete u osnovnoj i srednjoj školi puno recitovala, puno čitala, bila sam jedna od glavnih recitatora, to mi je bilo, ne pitaj koliko, drago, ali pisala nisam. Šta me je kasnije navelo da pišem? Pa eto, situaciju u kojoj se živi, okolina, društvo s kojim se družiš, jednostavno nešto što je jače, nesvesno. Čovek ne misli da će, sad počinjem da pišem. Nema to sad. To je puklo negde i počelo se i idemo dalje. Bravo! Pitala si me za sledeću knjigu. Sledeća knjiga će biti jedna proza koju pišem, počela sam da je pišem prošle godine, ove godine vrlo malo. Da li će biti gotove iduće godine ili tek one tamo, to se ne zna, ali je pišem u prozi, uglavnom se odnosi na moj život, na moju profesiju, na moj rad, na moje školovanje od početka medicinske škole, od polaska u školu, pa mislim da će kraj biti ne moja zvanična penzija 2010. godine, nego moj zvanični prestanak rada. A kada će to biti, ne zavisi od mene. Evo, zavisi tamo od jednog gospodina koji sedi i koji me čeka da se ponovo negde sretnem u operacionoj sali. Od dve instrumentarke koje sede tamo i čekaju me da ponovo ja njima dodam neki konac, neki instrumenat, nešto. Znači, ja sam s njima srećna i presrećna kad se nađemo zajedno u sali, kad se nađemo zajedno na istom radnom mestu i radimo za istu stvar. Mi smo tim i ja sam presrećna da imam takve saradnike oko mene. Ta knjiga će biti na srpskom i na nemačkom iz prostog razloga što ja imam mnogo saradnika koji govore samo nemački. Ja to želim njima da podelim, želim sa njima da podelim taj svoj život i sve to što sam odradila. Kad bude, vi ćete svi obavešteni i svi dobrodošli na tu novu promociju. Koliko će nas tamo biti tek u ovoj sali? Dekoraciju pravimo ja i Tanja. Odlično. Nego sad je vreme da čujemo ponovo lepu pesmu Katarina Jeremić sa Jano Mori. Je li ovo moja neka Jeremićka? Jeste. Ovo moja neka. Gdje ga klikni tamo sa slikama.
da su me ove Mirine pesme jako inspirisale da otpevam još jednu ljubavnu pesmu koja je jako lepa. U pitanju je pesma Mario deli Bela Pumbrio i mislim da... Mario deli Bela Pumbrio mori što ti je Maro krotko morio denje što ti je Maro dio mori zgorenje da li ti Maro teži stomnite mori ili ti Maro težit mori đerdani ili ti Maro težit mori đerdani ni to mi ako težit stomnite mori ni to mi ako težit mori đerdani ni to mi ako težit mori đerdani već stoj mi ako težit merakot mori moj merak ako mi je mori daleko moj merak ako mi je mori daleko. Ovo je bilo divno, divno. Pogledajte samo, to bolje. Idemo ponovo na čitanje pesama, Peđa. Dragoj unuki Kristini, ovo me podsjeti na Puškina kada je pisao čuvenu pesmu Pismo majici. Kad su ga pitali što si napisao pesmu sa tom tematikom, on je rekao da mu je majka mnogo nedostajala. Međutim, nije mogao da čeka da se javi, u to vreme naravno nije postojao ni internet ni ništa, i nije mogao da sačeka da se sretne sa majkom, nego onako izašao i u vetar odrecitovo te stihove kako bi stihovi istog trenutka stigli do njegove majke. Dragoj unuki Kristini, upravo to Mira, čini mi se, ovde i radi sa svojom unukom. Samo za tebe ovu pesmu pišem, samo za tebe ovih dana dišem. Neka te sreća u životu prati, neka ti se želje ostvare i korak svaki pozlati. Mila moja, u tuđem svetu, najlepši cvete na ovome svetu, ostavljaš sve i odlaziš, al Beograd u srcu ponesi, nemoj da ga zaboraviš. Seti se, mila,
proleća i jorgovana, dečijih igara ispod Kalemegdana. Sjeti se uvek roda svog i neka te čuva Bog. Pošto su suzice već tu, vidim, neće moći da pročita jednu mnogo lepu pesmu, a Peđa će to da uradi na najbolji način. Ovo je bila pesma o unuki, a ovo je pesma o onoj koja je rodila to unuku, odnosno o njenoj ćerki Tanji posvećeno, kaže mojoj Tanji plava kosa. Kosa plava, oči smeđe, od tog nema veće sreće. Srećo moja, sijaš danju, sijaš noću, to je sve što od života hoću.